I evo da vam kažem, kupio sam novu stvarčicu koja će biti na mom kanalu, profesionalni tripod, pa da ga maksujemo, evo ga da ga izvadimo, da vidite kakav je, vidimo kako se ovo otvara, evo ga, jao. Znači, on služi za telefon, GoPro kameru, i evo da vidite ga, opa, ujemo se če. Evo samo da vidite kako to izgleda, vidite što ima dobre manice velike, ima se neki stari jebiga, ali ovo je profesionalno, nema šta. Evo vidite, to ide dalje da se, da ne gubimo vreme, evo vidite. Još jedan treba, ali ovaj nekada. I evo ga. Kompletuje, znači možemo stavimo kameru, možemo GoPro, možemo telefon, za snimanje profesionalnih klipova, neće se zabavamo više.